Čuje se, ajde. 3, 2, 1, akcija! A da ćeš spot, gledamo spot. Idemo novčanice. Ček. Joooo! BOOM! Nema više. Ne daj Bože. Forest. Te burgija neći. Pa sad najbolji deo. Mihajlo, pucaj sine! Pucaj, Miki. O, sine. Beži, nećeš bre, beži pucaš. Burgija, pa jedeš mi govna! Čuti ti mali porničak. Sram te bilo, Miki, bre.